Sad. I poesiva ljudi, u novu epizodu sa Anesom. Pišite u komentar. Ajde, daj malo ti prepričaj. Pričaj ti, ajde. Alo bre. Aj pričaj. Dobro, znači, da li želite da se ja vratim na YouTube, da nastavimo ja i Anes snimati Clash of Clipove, svaki dan live-ove i sve to, ako bude, na primjer, nekoliko, na primjer, 10 lajkova, 15, i ako bude fin komentar, na primjer, vrati se Mateja, nešto tako, vrati se Kami, i ovaj, da, i mi ćemo najvratnije napraviti svaki svoj kanal. Mogla nešto reći? Svaki dan izbacivati po javnosti. Čekaj bre. Aj više. I na ovom kanalu Anes Games tu ćemo napraviti nešto full, nešto ga zajedno snimati. I promijenit ćemo kao nešto zajedno ime koji se složi. Ako aha. Još nešto da vemo. Hajde sad ja govorim. Samo lajkujte klip i napišite u komentar. Oj. Slušaj, šta ću ja sad reći? Nemoj mi završavati klip dok ja nešto reknem. Ja ću u komentare postaviti da i ono koji prošli put, ono da i ne, ako bude više za da, nastaviš snimat, da ne bude ono 10 lajkova, neš dođi, našno. Ako bude više... Anes, jel ti želiš da ja vratim snimat s tobom? Ne znam, kako oni odluče, ja želim, ali kako oni odluče, meni sve jedno. Ako volite Anesa, lajkujte. Hajde, dobro, ajde. Čekaj, u mene neka nova aplikacija, ajde to bilo to, ako vam se sviđa intro, lajkujte opet, ajde, čao.